Evo. Evo ga. Izlazi. Čekaj. Ajme ja to snimam. Čelada. Ja ću to snimati. Drugo grizli. Aj snimaj me, slobodno. Evo da ja snimim. Povijesni film. Čekaj, sad sam snimio fotografiju ili... Da, sad sam fotografiju snimio. Sad sam snimat film. Video zapis. Evo ga. Zašto se ništa ne dešava, samo ovo vidim. Sad će snimati, ja mislim. Čekaj, treba snimati s ovo crveno, je tako? Hajde, grizli, više izvadi taj šljim. Mrak će nas čapat. Ne znam, snima, ne snima. Snima. Sad snima. Ti snimaš. Ja i ti. Evo ga. Evo ga. Malo. I evo ga. Srećom pa nema lupanje. Ojebe ti čopule, ti to. Vidiš li, čelada. Vidi čelade.